očisti svoj dom i izbaci sve što ti smeta, naziv je akcije koju regionalna deponija Pirot realizuje kao deo projekta Reciklirajmo za Pirot. Cilj je da se građani besplatno reše nepotrebnog kabastog otpada iz svojih domova. Po količinama koje su do sada prikupljene, slobodno može da se kaže da je ova akcija opravdala očekivanja. Izlazimo u roku od 24 sata, prikupljamo sve što im bukvalno smeta, da li je kabasti otpad, staklo, papir, frižider, sve ostalo sem u ovom momentu zeleni otpad i granjevinski otpad. Iskreno da kažem, mi smo od početka akcije do sada negde prikupili okvirno kažem oko 210-220 tona. To je u kubicima negde oko 700 kubika, znači to je ogromna količina. Šta to znači? Znači da građani imaju mogućnost da izbace taj otpad, da ga ne bace u Nišavu, da ga ne bace u Bistricu, da ga ne bace pored kontejner, mi preuzimamo to, na kraju mi to selektujemo, odvajamo drvo, papir, karton, ide za RDF gorivo, za cementaru u Paraćini, na kraju da kažem, to što građanima smeta, na kraju ima upotrebnu vrednost i što se uvek ja ponosim. I sa tom akcijom, da kažem, stvaramo nova zelena radna mesta. Znači, zahvaljujući toj reakciji, zaposlili smo dva radnika koji rade taj posao uspešno i mislim da su građani zadovoljni. Ivana apeluje na građane Pirota da iskoriste priliku i da se oslobode nepotrebnog otpada. Samo treba da se jave call centru regionalne deponije, a njihova ekipa će na adresu građana stići u roku od 24 sata.